Gdje smo ono stali, nisam rekao da se šalim, nego da se šajim. Mi se tako mali, nisko ste pali, čune da se hvalim, ali imam toliko love da vas kupim, jak sam ko Rusija Putin. Nemoj to, molim te! O, nemoj to! Krenuo sam da plaćam. Ja, nemoj da me diraš, nemoj da me diraš. Opusti se! Mora da se namestiš. Hoće da voziš malo? Neću ništa da radim. Hoće da voziš malo? Neću. Hoće da budeš dobar? Hoću, okej. Okay. Ajde, samo velja koji je dobar. Ajde, malo dužo, nemoj da me voziš ovaj djelo bude. Ej, samo velja. Jesi, ha? Sigurno. Nemoj zajebalo.